napravím si nakladím svoje vrchy, 325 metr nadmorské vyšiny, zašlo sa mi zbiele preko Grlice, Prudierskej Lotve, celá Repaj, Lastve, celé Vunovici za tým direktným úsponom od magistrálnom pútu, keď som len direktným úsponom do vrcha planine. A tu koľko chladám vietor, ono sa si zalíra, či sa nedáš na vrchu planine. Tu ťom krátko sa zabijem u zajetrinu, sa jedem, a sunčanje sad trenutno je polako kući. Da, ne ljudi, fantastično. Neko dođi! Evo vidim, ima na vrhu Subre, snijeg izaš ono da vidim ove planinske vrhove. Ovaj, šta se događa, malo dublje, da vidim mogu da vidim malo dublje planinu i malo dalje planinske vrhove. Mimo ovih koji gledaju ka moru, ovaj, vidimo da je Subra pod snijegom. Sam je vrh Subre, malo preko ima Subrenih platoa. Dok je ovaj vrh Orijena kompletno okovan snijeg, vuči zub Reovačke grede kompletno ovaj snijeg. Fenomenalno ljudi, uspon vani, ovo je bilo fantastično. Idemo da jedemo, ovom se zavijemo. Peko! Odi!